Repetitio est mater studiorum. Pre jedno mjesec dana sam pomenuo da nirču polako ove zelene zgrade. Ovaj stariji brat je već porastao, ovaj mlađi tu je negde, sad će prvi rasvet. Agitprop je objavio da je ovo zapadni kej, a i tamo na tabli piše. Dakle, ovo su zelene zgrade i jesu. Evo, pogledajte. Sve su u zelenilu. I jedna i druga. Evo ga. To je zelenilo, jedna ga iz druge strane. Dakle, tamo na proleće. Ovdje na terasi, kad zamiriše stanišave, bit će prava idila. E sad, verujem da će zbog stanovnika ovih zgrada se neko postarati da ovaj korov bude uklonjen. Zamislite da u ovako lepim zgradama u okolini bude korov. Pa makar i u našoj lepotici. Miševi. Iskreno se nadam i s nestrpljenjem očekujem završetak zapadnog keja i useljenje stanara. Nadam se da će tamo negde u martu, kad se otopi sneg, ovaj korov biti očišćen, da nam ne bi ružio zapadni kej. Toliko sa istočnog keja, koji je tužan i sam. Pada mi na pamet jedna pesma, ali neću da je kažem. Petar Preradović, znate onu pesmu Putnik? Bože mili, kud sam zašao? Svud go kamen po korovu. Evo je škola, to je lepo. Okupana reflektorima. O školi više ne pričam. Opasno je postalo. Ma nije opasno, nego neću.